Surčinski dan i preduzetništva je najveći poslovni događaj u opštini Surčin. Organizuje se u zgradi opštine, a već prvog dana okupio je preduzetnike iz Surčina i okolnih mesta. Ovo je događaj koji organizuje Evropska asocijacija porodičnog preduzetništva. Naša asocijacija podržava preduzetnike, naročito žensko preduzetništvo, preduzetništvo mladih i preduzetništvo teško zaposlivih kategorija. Upravo zbog toga smo danas pozvali nekoliko kvalitetnih predavača, to su eksperti iz svojih oblasti, iz oblasti ekonomije, pokretanja biznisa, uspešnog vođenja biznisa, naročito digitalne transformacije poslovanja, jer smo u situaciji digitalne revolucije i jednostavno preduzetnici moraju podhitno da se preorijentišu, odnosno da digitalno transformišu svoje poslovanje, da bi mogli da prate tržišnu utakmicu. Predsednik gradske opštine Surčin Stevan Šuša rekao je da će se ovakvi skupovi organizovati češće, jer Surčin ima veliki privredni potencijal. Znate, pre možda evo ne tako dugo, ali 2012. glavni problem kod nas je bio, ili meni bar kao veliko opterećenje, kako neke ljude zaposliti. I to su manje više sve bili ljudi sa teritorije opštine Surčin. A onda se to polako menjalo, mada moram da kažem da smo mi u tom momentu, a i sad manje više imamo jednu privrednu zonu, a to je privredna zona u Dobanovcima, gde su manje više smestene firme koje se bave transportom roba i usluga, i uglavnom smo tu pokušavali da smestimo sve ove koje smo trebali da zaposlimo. To se, kažem, toliko menjalo da evo, mi već danima imamo ovde neke naše firme i čak i susednih opština koji ovde kod nas drže štandove i traže ljude za zapošljavanje. Traže ih već sad. I tu već, kažem, pomalo dolazimo u raskorak zato što još uvek taj broj ljudi koji mi imamo nismo zaposlili. Zašto? Zato što firme već traže neku kvalifikaciju, neko znanje. A znate da smo u nekom zadnjem periodu sa tim znanjem malo, da kažem, tanki. Pa naravno, sve su firme manje više privatne i oni traže za novac koji plaćaju u vidu plata, traže naravno i znanje i da ti ljudi zarade. Ali, kažem, verovatno će i taj deo da prođe i da ćemo se u nekom narednom periodu vratiti onome što je bila bar odlika moje generacije i ovih naših starijih, na prvom mestu je bilo znanje. Pa onda smo naravno tražili posao. Zato je u novonastalim uslovima preduzetničkog poslovanja najvažnije prilagođavati se uslovima tržišta. Pandemija nam je donela neke nove uslove poslovanja i jednostavno veliki broj njih nije bio spreman da se prebaci na internet, da koristi neke digitalne metode, alate i mogućnosti koje pruža internet, većina njih je čak i besplatno, tako da mi u principu dani preduzetništva i služe da bi jednostavno edukovali i informisali naše preduzetnike, ali ne samo naše opštine, nego pozvali smo i veći broj ljudi da dođe i koji su zainteresovani, da jednostavno shvate neophodnost digitalne transformacije svog poslovanja i naravno pozvali smo eksperte koji će na najlakši mogući način to objasniti. Surčinski dani preduzetništva organizovani su pod pokroviteljstvom gradske opštine Surčin.